Gledat ćete. Porodica Stančulj iz Kajtasova živi u velikoj nemaštini. Zbog katastrofalnih uslova, njihov život je u opasnosti. Nema ni struje, nema ni vode, nemamo ni veće, nemamo ništa. Svaki čas, mislim, ili dan može ovaj plafon da padne na nas. Mi smo morali da se sklonimo iz nje zato što bi kuća pala. Sva sreća što niko nije poginuo. Nekoliko godina ranije, njihov otac izgubio je bitku sa opakom bolešću. Deca ostaju sa majkom, ne sluteći šta im je gorka sudbina još pripremila. Posle nekoliko godina ovaj mama se razbolila isto od raka pluća i... I rekla sam joj da brzo ozdra, da brzo ozdra. Deca su se u tim trenucima molila da majka preživi. Sama pomisao da bi mogla postati siročići izazvala je beskrajnu bol. I prošle godine, 10. aprila, javili da je umrla. Mama mi mnogo nedostaje. Njen glas mi nedostaje. Mnogo bi voleo da je čujem. Da nesreća bude veća, u tom trenutku ostavlja ih osoba kojoj su najviše verovali. Njihov rođeni brat. Nešto mu uvijek nije odgovaralo. Udarao me pesnicom i to nekoliko puta. Čim je mama umrla, on se je oženio i otišao od nas. Troje dece ostaje na granici beskućništva. Prepuštena gorkoj sudbini, svako jutro i veče dočekuju sanjajući o boljem životu. Moj najveći san je da dobijemo novu kuću i da imamo struju, vodu, kupatilo. To mi je nekako najveći san.